I pozdrav nas ponovno kanal i danas igramo Need for Speed Universal. Tu sam sam i hajde ja krenem. Nisu mi baš neka kola. Evo sad mogu da izaberem. Imam ova. Sve preporučujem, ja preporučujem se da uzmem ova, a Linka još imaju ova. Clio. Ovo je ono, ajde, ovo ćemo. Ajde. Ajde, krenem. Samo dok ono učita. Ne znam ovaj auto. I ja sam zadnji. Naš četvera se trka. Ja sam odmah zadnji. Ajde, mogu ga prestignem. Htio sam da ga okrenem. Ajde. Ajde, brže. Ajde, sad da istignem. Čim stigne prvo stići sve. I treći smo. Onda se neđe ni zapucam ko što jesam. Ne! Ne! Ovo ću biti zadnji u ovoj trci. A ja probam makar biti treći. Da, četvrti će biti na kraju. Koji drift. Dakle, se radi ovaj drift. Ako sam zadnji, ajde. I da ćemo se kada upalimo novu. I evo nas ponovo. Sad sam uzela GT 500 i hajde. Da idemo na drugu trku. Još ovu trku i to je to od ovog videa. Ajde, čekam. Kako ovo ide. Loš starta, sad ćete vidite. Što sam njega izabrao. Gledajte kako postiže. Evo, čak smo i prvi. Ne. Hajde. Sad kad se zlatim ili da ga stigne. Tamo se mi spucam i stižem ga. Što? Moj si. Kamion, biće. Tu. Evo prvo mjesto. Lagano mi za petama. Idemo. Zapuci se kamion. Da boga. Ne, udario sam. Ovdje dalje idem, četvrta. Treća. Četvrta. Bježi tamo. Ti. Što je ukinuo
saobraćaju po trke. Ja moram da vidite se spucam nekoga. Izgleda ćemo biti prvi. Prvi smo završili trku i na kraju drift. I to je to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe se na moj kanal i čao!